Ljubav Metak. Razvodnik po činu, zavodnik u slobodno vreme. Subotom izlaz neograničen. Mojte vozi iz hipnoze. Mojte gazi iz staze. Ja sam epileptičan. Imam uverenje. Mi smo biseksualci. Ma nemoj. Nešto šušti, mojte ljušti. Za devizu mojte grizi. Vladimir Ilić. Vi ste drugarice sedam pod zaštitom Jugoslovenske narodne armije. A ko će me štititi od vas? Sijedo sam ne. Svi mi to kažu. Znam zašto je Radmilović podigao onu divnu barikadu. Samo zato što mu ja više ne dozvoljavam da dodiruje moje telo. Hoćete li još dugo? A tek smo počeli. Vaša cimerka opet vrši polno opštenje. Sramota. Mora gledati vid svoja posla. Gledam, nego vidim belasaju se guzovi. Šta je to vas briga? Brinem da se mladež ne istroši. Sloboda i ljubav se ne mogu potrošiti, gospođo. Od vas izgleda šampionat za ljubavnu gimnastiju. To je telesna ljubav. Abstinencija je nezdrava, neljudska, nepravilna i što je najvažnije, kontrrevolucionarna. Mislim, u smislu jebačine. Kud narodna vojska prođe. Ekspres i novosti uvlačena su besmislenu debatu da li je bolji kratak i debel ili tanak i dug. Molim vas, to su lažne dileme. Ne verujte štampi. Najvažnije je u svemu veselje. Veseli je najbolji. Pa i najmanje deta zna da je najslađe između nogu. Naš put u budućnost mora biti životno pozitivan. Drugovi, socijalizam i fizička ljubav ne smeju biti u suprotnosti. Socijalizam ne može da isključuje ljudska zadovoljstva iz svojih programa. Oktobarska revolucija propala je na pitanju slobodne ljubavi. Ako se omladini zapečati seks, ona srlja u ostala slatka i tamo uzbuđenja. A to su krađe i provale, kriminal razni, tuče sa noževima, alkoholizam i političke pobune sa lepršavim zastavama i sukobima sa policijom, kao komunisti pre rata. Nama treba slobodna omladina i društvo bez kriminala. Ako to hoćemo, moramo dozvoliti slobodnu ljubav! Marija, daj! U našoj demokrati svi imaju pravo na ćevrek. Jednima ćevrek, drugima rupa od ćevreka.
osnovni problem. Problem rupe. Pogledajte do čega dovodi klasno društvo. Muškarci prestaju biti ljudi, postaju ordinarne svinje. Znači, mi smo svi idioti. Tačno. Idiotizam je prava red za vašu situaciju. Jer ne činite ništa da izađete iz materijalne i seksualne bede. Dođi da ti smesti mog idiota pa da se opameti. More mače! Tucate pijane kurve po klozetima. Imate malu platu, žene i deca vas ne poštuju. Retko jebci. Ubedili ste decu da im se suši kičma zato što se igraju ispod jorgana. Tako je! To zna svako ko je čitao knjižicu. Od čega umire srpski džak? Nijedno uzbuđenje ne može dostići elementarnu snagu orgazma. Zato se bavimo politikom mi, niti je orgazam nedovoljan, defektan, brzan i prevelik. Ejakulacija prekoc! Ram te bilo, to je tvoj problem. Pravi ljudi znaju zašto treba živeti i ne čekaju ničije odobrenja. Vlaski zabora, to je zahtev masa. Ako se narodu ne da slobodna ljubav, uzet će sve ostalo. Tako su počele revolucije. Tako počinje fašizam i sva sveta. Kako je čovek postao divom, dojčan, imen Alesko.